Ćao ljudi, kako ste dobro došli u još jedan novi klip sa Remom. Uspeli smo nekako da se proguramo kroz prvu fazu pikema, tačnije challengers fazu. Sad po meni ide onaj lakši deo ko će da prođe. Mislim, ne mora da znači, ali nekako kad pogledam sve ekipe koje su prošle, lakše mi je da izaberem tih pet koji će proći dalje. Potrudit ćemo se naravno da pogodimo više, da ne bi bilo opet kao jurnjava kao što je bilo za challengers fazu, ali ipak biće tu čupavo, sigurno. Vi naravno, ukoliko ste novi i pomogao sam vam da prođete prvu fazu, like, subscribe, obavezno, da se ne svađamo. Bilo bi super kad bi stigli do nekih 500 lajkova, 400-500, bilo bi idealno, ali eto, ako možemo, super, ako ne, nema veze, neki drugi klip, ajde. Ajde mi da ne dužimo mnogo, nego da se bacimo, brate, odmah na predikciju. Može, može! Evo ovako. Da vidimo gde je coin, opa, silver coin, idemo! Place all nine pikem. E sad. Sad će, braćo, da bude malo zeznuto. Ako pogledamo parove, nekako mi idealno da Sprout bude ekipa koja će biti 0-3. Igraju protiv Biga prvi meč. Tu naravno može da bude 50-50. Ali verujem u Big, jer su me, da kažem, izvadili na prošlom pikemu. Sprout mi nekako deluje da će biti 0-3. Sad, sve ove ekipe, FaZe, Navi, Ents, Liquid, mislim da prolaze dalje od svih ovih. Naravno, FaZe brani titulu, Navi je tu takođe, igraju vrhunski counter. Imamo Ents koji je bio 3-0 i onda se kvalifikovao za Legends fazu, koji igraju poprilično dobar counter, iako su izgubili Spinksa. Tako da verujem u njih. Sad ne znam iskreno da li verujem u Vitality. Uspeli su da dobiju OG na kraju, da se kvalifikuju sa 3-2. Jeste da igraju protiv ekipa sad protiv kojih su možda više navikli, ali to ćemo morati da razmislimo na kraju. Heroic, možda još jedna ekipa koja prolazi dalje, po meni, sigurno. Igraju dobar counter. Sad ostaje dva pika i naravno za 3-0 to mora da se razmisli poprilično dobro. Gledao sam tu neke, one kao major prediction protiv koga bi igrali kad bi dobili game i tako to, i onda BNE bi u 2-0 fazi trebalo da igra sa Navijem. Tako da, ili u 1-0 fazi sa Navijem, ako dobije svoj meč i Navi dobije svoj, tako da, ne znam da li da ih stavim 3-0. Realno, najmožda safe pick jeste Navi, FaZe ili Liquid da budu 3-0. Ali, šta se zna, možda se tu nešto desi da se izmeni. Pa, bit će, ajde stavit ću Vitality. Stavit ću Vitality, ako nisam u potpunosti siguran, ali ovo za sada mi deluje kao da može da bude moguće. I sad, pitanje je koga staviti kao poslednju ekipu. NiP, oni su takođe prošli sa 3-0, igraju sa Lexi BM, Hampus je sad više ono oslobođen je, malo više fraguje i to. Tako da pitanje je da li staviti NiP da prolazi dalje ili ne. Cloud9, bili su 0-2, uspeli su 3-2, oni su me izvukli juče na kraju, njih sam jedino čekao da vidim da li ću da prođem pikem ili ne. Dobili su Gamer Legion, ako se ne varam. Tako da, ovo za sada deluje kao, pa okej, ovde mi neko deluje da možda imamo pet ekipa koje će proći dalje, ali čisto da se osiguramo, ne znam koga bi stavio. Mouse je igrao iskreno vrhunski counter, iznenadili su me poprilično u challenges fazi, ja uopšte nisam verovao u njih. Fnatic se isto takođe dobro pokazao, ali ne znam da li imaju to dovoljno da prođu dalje Legends fazu. To je pitanje. Da li će doći do tog stage-a? Spirit je još jedna ekipa koja je na major. Spirit ću da stavim 3-0. Spirit ću da stavim 3-0. Verovatno i nije toliko moguće da se desi, ali Spirit na majoru uvek nekako pokida, uvek im ekipa nešto uradi, uvek prođu dalje. Sad, možda bi trebalo da ih stavim i ovde, ali stavit ću Spirit 3-0 i kao posljednju ekipu da prolazi dalje, koga da stavim? Furija,
imaju pomoć publike definitivno, ali da li će proći, pa ne znam baš. Ne znam baš. Jeste taj uticaj publike bio poprilično veliki sad u Challengers fazi, ali sad iskreno ne znam da li će to biti dovoljno da oni prođu dalje. Možda da stavim NIP za svaki slučaj od svih ovih ekipa. Jeste i Mouse i Outsider i Cloud9 imaju šanse da prođu dalje. NIP je igrao OK Counter, sad pitanje je da li će oni uspjeti da se progoraju dalje. Ajde da kažemo da verujemo u NIP. Ajde da kažemo da verujemo u NIP, da rezimiramo, da vidim da li se slažem s ovim. 0-3 je, ono, i 3-0 i 0-3 su uvek, ono, big guess. Tako da, Big igra protiv Sprouta, taj prvi meč, i verovat ću u Big da će da dobije Sprout. Posle toga Sprout imaće teške mečeve, koliko sam gledao po onoj tabeli. Spirit je na 3-0. Ne znam da li je iskreno moguće, da budem iskren. Možda je najbolje da se stavi FaZe, Navi, ne znam, Liquid, Ents, nebitno. Ali bolje njih da stavimo dole da prolaze, da budu sigurica, nego da izgubiš Navi ekipu, ne daj Bože izgubi jedan game i odmah ti pada taj pik, ima Navi će najverovatnije, pretpostavljamo, da prođe dalje. Sad, ovako gledano, mislim da ću ovako da ostavim iskreno. I da će to biti to. Verujem u ovaj pik, ovo mi je nekako možda bilo i lakše da izaberem nego što je to bilo slučaj za Challengers fazu, ali i dalje je čupavo, iskreno, mislim, ne mogu da garantujem 100% da će ovi proći, logično, kao što nisam mogao da garantujem ni za Challengers fazu, ali desilo se šta se desilo, tako da update picks i ja ću to lokovati za sada. Naravno, objavit ću ovaj klip instant, čisto da vi imate vremena da pogledate, da vidite da li se slažete sa mnom ili ne. I onda da gledamo Major. Sutra od 3 popodne kod mene, naravno, na YouTube kanalu imate da gledate Major zajedno sa mnom. Bićemo tu pa sigurno do 9-10 uveče. Neću da se ono, gazim previše, da budem live do 3-4 ujutru, nema potrebe. I onako budim se poprilično rano i ležem da spavam poprilično rano, tako da neka bude to to. I nadamo se da ćemo stići do Champions faze i da ovog puta dobijemo svi zajedno Diamond Coin. Prošli Major sam pogodio Champions fazu, sve ekipe koje će i proći i osvojiti, ali Legends faza zajebao me malo G2, ali šta je tu je? G2 me zajebao. Ali šta je tu je? Ajde, braćo, da se nadamo da je ovo taj pik. Nadamo se da će dobiti taj pik i da idemo po taj Diamond Coin. To bi bilo to. Nadam se da ste uživali u ovom klipu, da smo malo popričali zajedno, da ste ispratili sve i da ste vidjeli šta planiram, kako planiram i to, pa da se možda složite sa mnom i da vam pomognem da dođemo do tog Diamond Coina. Možda da pogledate i ostale ljude šta su stavili, pa da onako sve skupite i vidite šta je najbolje da stavite, ali ovo je za sad to što ja želim da stavim i mislim da će proći. Kao što znate, hvala vam puno što ste gledali ovaj klip. Vi nastavite da gledate da moje, nastavite da delite deathmatch i samo nastavite da fragujete. We'll be right back.